Pripadnici žandarmerije i policijske uprave Kikinda su danas pomogli još jednom našim građanima. Ni na jednom delu teritorije Republike Srbije ne može da se dešava ništa što nije u skladu sa zakonom. Ova krijumčarska banda je vršila različita krivična dela i bila je razlog da se naši građani u ovom delu Srbije osjećaju nebezbedno. To se neće dozvoliti, neće se tolerisati i odmah po saznanju da se bilo kakvi ilegalni kampovi formiraju, da se vrše bilo kakvo krivično dela, Ministarstvo unutrašnjih poslova će delovati. Migrantska kriza nije nešto što je izazvala Srbija, Srbija neće ni rešiti, ali na našoj teritoriji migranti će morati da se ponašaju u skladu sa zakonom i zakon važi za sve. Kao što važi za naše građane, važi i za migrante. Nećemo dozvoliti da migranti vrše krivična dela prema našim građanima, ali nećemo im dozvoliti ni da se iživljavaju i vrše krivična dela prema pripadnicima migrantske populacije. Zakon važi za sve.